muzeju u Smederevskoj Palanci. Ispred književnog kluba 21 želim vam dobro veče, želim da se lepo osjećate na večerašnjoj promociji naše prijateljice Jelene Ćirić. Književni klub je ovu promociju izabrao za kraj ove kalendarske godine i nadam se da će nam 2013. biti još bolja nama kao klubu, našoj gošći, da i dalje piše što bolje stihove. Ono što bih na početku samo hteo da kažem, to je da večerašnja promocija neće biti ni slična onima koje smo imali sada, a imali smo i dosta tokom godine, pošto je reč o mojoj prijateljici, a ja sam tako i ispunio svoju želju za novu godinu, da je imam na kraju ove kalendarske godine kod nas u gostima. Nećemo pričati onako klasično kao što to obično biva na ovakvim promocijama, već ćemo pričati onako drugarski o njenoj prvoj zbirci pesama, Žar, iz koje ste mogli čuti i stihove na početku iz pesme Nagonovenje ili. Tako da uz ovu zbirku predstavit ćemo je i u zbirci pesama Ja, ti, on i ona, gde se pojavio kao koautor među još tri autora. Sada bi trebalo nešto da kažem o Jeleni. Obično se čitaju biografije iz knjige koja je objavljena. Ja neću to učiniti večeras, već ću pročitati nešto što sam eto pronašao na internetu dok sam se pripremao za ovu promociju, gde kaže: rodila sam se 73. kad se raspolutio novembar na desnoj obali Dunava, nedaleko od zidina Smederevskog utvrđenja. Rasla i škole učila u srpskom Kumrovcu, u prevodu Požarevcu. Studirala u glavnom srpskom gradu na uglu Beogradske i ondašnjeg bulevara Revolucije, spremajući se za izricanje pravde. A onda me jedan vreo avgust odveo daleko od zavičaja u Zlatni Prag, grad koji sada zovem svojim, opet na neke obale, ovog puta Vltave. Poeziju odavno nosim u srcu, iako je prilično potiskuju najdraža bića koja u njemu stanuju: Marija, Tamara i Miroslav. Jelena, dobroveče. Prvo da se zahvalim Milošu na ovim rečima dobrodošlice i svakako da se zahvalim vama, jer kad se napuni jedna sala, kolika god da je ona, to znači samo dve stvari. Ili da je u ovom slučaju pesnik mnogo dobar, ili da je organizacija perfektna. Ja se svakako zahvaljujem književnom klubu 21, Ljilji Milosavljević Pirić i Milošu Sakiću na mnogo lepih stvari koje su uradili za mene, ne samo sada večeras što se tiče ove promocije, nego uopšte. Ja sam uhvatila sebe da kad dođem u neki grad, a bilo je prilično promocija, da svaki put kažem: ova promocija, promocija u ovom gradu je nešto posebno. I onda i sebi onako dođem smešno, da to prosto zvuči kurtoazno i kako je to sad moguće da je uvek posebno. A onda kad sam počela da to analiziram, to zaista jeste bilo tako. Prva promocija je bila u Beogradu, prva promocija ove knjige, i to je bilo nešto što ja se i danas toga sećam, onako kroz mahnovenje. Druga promocija je bila u Požarevcu. Požarevac je grad koji
u kome sam ja provela najviše godina svog života, za koji sam najviše vezana. Letos je bila jedna divna promocija u Nišu. Za Niš nisam nikako vezana, ali kada vam na jednu promociju, ja sam ipak mlad pesnik, još uvek relativno i ne laskam sebi, kada vam dođe 100 ili 120 ljudi, to je zaista nešto fantastično. A zašto je u svemu tome Palanka sasvim posebna i zašto ima onako posebno mesto? Kada je, to nekako koincidira sa nastankom, sa pojavljivanjem ove knjige Prve žar, prošle godine, došla sam u Srbiju, pošto živim u Pragu, i prva promocija je bila zakazana u ministarstvu tada postojećem dijaspore u Beogradu. A drugi književni susreti u Palanci su bili 21. čini mi se... 23. jula. Jula. Ja sam u Palanku došla, nisam znala nikog uopšte, i došla sam da čujem svoj glas i da prosto odmerim sebe pred publikom, da čujem kako to sve zvuči i da, eto, stekne malo onako samopouzdanja pred tu prvu promociju. Dođem, prijavim se, prva me sačekala Milja, kao da me sačekala tetka ili ujna, onako potpuno domaćinski, najsrdačnije moguće, samo me odvela do tog pulta gde se prijavljivalo. Inače nisam ni znala tada su se prijavljivale pesme za, to je bio takmičarski deo, i to je bio prvi put da je bio takmičarski deo, godinu dana pre toga, je bilo revija, onako. Došla sam sa mojom kumom, do duše koja nema veze sa pesmama i sa pesništvom, i dobijem treću nagradu stručnog žirija. Potpuno onako ničim izazvano, što bi se reklo. A onda dođem ponovo ove godine i sve što se dešavalo u Palanci bilo je još lepše, još organizovanije, još veće, još uspelije, Ljiljo. I dobijem drugu nagradu publike. Tako da mi potpuno razumete kad kažem zašto mi u Palanci sasvim, sasvim posebno. I molim vas jedan aplauz za književni klub i za Ljilju i za Miloša. Ja ću malo da se samo prekinem, pošto sam napravio ja malu grešku, a to nisam najavio ovde i tvoje goste. Učesnike. Naravno. To je Marija Bogdanović koja će kazivati ove stihove. I gospodin Branko Stavljević. Koji će biti zaposleni za muzički trenutak ove književne večeri. Zvala. Evo, ja ću početi sa pesmom koja je meni najdraža u ovih knjizi. Zove se Pod grlom. Tu. Eto tu. Pod grlom. Pod Adamovom jabučicom. Na međi srca i razuma. Na mestu odakle se kap iz noja u spustu zaleću ka grudima. Tu. U toj malenoj udolini. Gde knedla igra kad gori i kad boli, gde duša isparava i proviruje kad progovori. Tu, gde ne mogu da sakrijem strah, čak i kad oči slažu, čak i kad usne kažu da dobro je. Tu, u senci čeljusti, gde počiva govor nemušti, tu gde srce preskače kad hoću preko leba pogače, tu gde sva čežnja uspaljenih strasti se oda, tu gde progutaš i pristaneš da duša se đavolu proda, tu, eto tu sam najviše tvoja.